iskanje moje, usliši, Gospode, i blago srce svoje za mene nišćeg na trenu tvori. Pa osokoli da izustim, ako se uzmogne što mnim i tajim, što zborim i tvorim i što tuđe i svoje samarim i patim. Večernje ovo iskanje usliši, Gospode, i milosti meni malo me budi. Ljubljeno čedo moje, svetlosti očiju mojih, uteho i hranitelju starosti moje, približi se vreme mog odlaska. Poslušaj moje zadnje reči i neka ne presahnu istočnici života tvoga. Sačuvaj ih u svome srcu. Ukloni od sebe oštra usta i uvredljive usne daleko, od sebe odbaci. Oči tvoje neka prvo gledaju i veđe tvoje da migom ukazuju na ono što je pravedno. Pravo hodi nogama svojim i ispoljavaj puteve svoje. Ne skreći ni desno ni levo, jer puteve koji su s desna zna Bog, a oni s leva su razvraćeni. A ti uči ono što je pravo, a hođenje tvoje u miru da bude. Čedo moje, ruka ti je vična i vešta peru i hartiji. Bog te je obdario i odredio da nas ti prvi čitko zapišeš u knjigu naroda na ovome svetu, da se zauvek zna da smo bili, da jesmo i da će nas biti. Jer narod koji nema svoje knjige i svoga pisma ne može se nazvati narodom. Napisana reč traje duže od usta koje su je izgovorila i grla iz kojih je doviknuta i ušiju koje su je čule. Traje večno. Kada je za 1000 godina pronađu nemu na papiru ili koži, prozborit će. Govorenje je razgovor s trenom, pisanje je razgovor s vekovima i mi moramo započeti naš veliki razgovor sa našim potomcima u vijeke i vijekova, a ti ćeš biti prvak pisane baštine nemanjinske i narodske i bit ćeš prvozatočenikom nežnosti i mudrosti predaka i viteza koji na vodi i vetru pisah u svoje zavete i zapovesti. Zapiši, čedo moje. Kad sam se rodio, imao sam sve, a dobio ime nemanja, onaj koji ništa nema. Drugo mi je ime Stefan, onaj koji nosi venac, Stefanus ovenčani, a na moju glavu nije pao ni venac, ni kruna. Sada sam Simeon monah, a od svog imanja ostalo mi je ovo oronulo telo, a od vlasti gola duša. Sad ovo telo predajem zemlji po kojoj je hodilo, a dušu svoju grešnu prepuštam tebi, čedo moje, da je molitvama očistiš od grehova pred sudijom nebeskom. Dim je život naš, para, zemlja i prah. Za malo se javlja i brzo nestaje. Mali je trud života našeg, a veliko i beskonačno dobro koje za sobom ostavlja.
Zato zapiši, sine, gradite. Gradite čvrste zadužbine koje će nadživjeti sve što je ljudsko i prolazno. U tome je spas i napredak. Gradite za danas, gradite za sutra, ali gradite i za vekove. Kada se gradi za narod, onda to mora biti trajno i jako, kao i sam narod. Kada čovjek zida kuću, ne zida je za sebe, nego za svoju decu i unučad. Tako nastaje porodica i domaćinstvo. Kada vladar zida crkvu, ne zida je za sebe, ni za svoje sinove, ni za svoju unučad, nego je zida za narod koji će je vekovima pohoditi. Tako se stvara država. A crkva je velika korablja, lađa koja plovi prema dubokim i nama neznanim vremenima i prostorima, u koji god vek doplovi dovešće i nas i pokazati nas našim još nerođenim potomcima. Kada sam zidao Studenicu, pitao sam protomajstora: koliko će trajati ova gradnja? 7, odgovorio je kratko. Mnogo, protomajstore. Ako ti je gradim najmanje 7 leta, trajaće ti najmanje 7 vekova. A za koliko je, protomajstore, ljudi mogu razrušiti? Ljudi za 7 dana. Vreme za 7 vekova. Ali ni posle 7 dana, ni posle 7 vekova Studenica ti neće nestati, jer će je graditi tako da bude veličanstvena i prelepa. Zapiši, sine, u opštem potonu vremena samo su takve korablje, poput Noeve lađe, kadre da nas spasu najvećeg od svih ponora, od zaborava. Čedo moje drago, odgojeno mnome, znano je svima kako Bog svojom promislom postavi mene da vladam i kako u početku nađoh u propašćenu zemlju i pomoću Božjom i presvetle vladičice naše Bogorodice, koliko sam moći imao, ne lenih se niti mira sebi dadok dok sve ne popravih. A to nije bilo lako na ovom raskršću puteva između istoka i zapada, jer istok je mislio da smo mi zapad, a zapad da smo mi istok. Neki su pogrešno tumačili naše mesto u ovom sukobu struja, pa su govorili: mi nismo ni jedno ni drugo, a neki da smo isključivo jedno ili drugo. A mi smo sudbinom predodređeni da budemo istok na zapadu, a zapad na istoku. Mi smo davno ušli u ove zemlje da ih nastanimo, obradimo i zagospodarimo njima. 100 godina smo već tu, a još se u nama nije smirio lutalački nagon. Kipi i preliva se ovaj narod i otiče na sve strane kao mlado vino, a narod čini zemlja. On nije jato ptica koje se sele sa juga na sever i sa severa na jug, pa slete na zemlju da se nazoblju zrnevlja ili se zaustave samo da se napiju vode. Mi smo postali narod tek ovde, kada smo se na istoj zemlji počeli rađati i umirati, i kada smo na istoj zemlji počeli sejati i saditi pa brati žnjeti. Ako narod ima majku, onda mu je majka zemlja na kojoj živi. Ona nas uvek iznova rađa i brani. Zemlja je večita rodilja naroda. Uzmite zato svoju zemlju i ne ispuštajte je nikada i ni za šta iz svojih ruku, jer ste sa tom zemljom u ruci narod, a bez te grude prazni šaka, samo skitnice među narodima.
i krv čini narod. Krv je večna. Krv novorođenog deteta stara je 1000 godina. Krv u njegovim žilama, to je ona stara krv koja je proticala u žilama njegovih predaka još pre 1000 godina. Kao što velika reka uvek teče kroz klisure i polja, tako kroz vremena teče krv i pretače se iz naraštaja u naraštaj, iz veka u vek. Šta je onda čovek nego mali sud, u kome se večna i sveta krv prenosi sa pokoljenja na pokoljenje? I zato ne prezirete svoje po krvi, jer i vi ste iz istoga zemnoga praha kao i oni. I ne vrecajte zlo zlim, nego delite hleb svoj onima koji gladuju. Beskorovne i nište uvodite u dom svoj. Odevajte nage, milujte i hranite siročad. Ako ushnete da me poslušate, zemaljskoga blaga ćete uživati. Ako ne htednete i ne poslušate me, oružje će vas pojesti. I grobovi naših predaka čine narod. Ako ti niko živ ne može kazati dokle dopire tvoja zemlja, potraži kosti i grobove predaka i mrtvi će ti kazati istinu. A groblja su tiha seoca u kojima još uvek borave, zauvek spavaju u miru neprobudnom tela naših predaka. Bez onoga pod zemljom, čedo moje milo, onoga najneznatnijeg i neznanog, ne bi bilo ovoga na zemlji, a sada znatnog i imenitog. Ima nešto što se na zemlji nikako ne može. Zato svaki narod nad svojom glavom ima svoje nebo. Tamo im je sve što im nije na zemlji. Gore je sve što ovde nemamo. Gore je sve što čekamo. I zapiši, čedo moje, čovekovo telo je na zemlji, a njegova duša vije se nebom. Tako i telo naroda boravi na zemlji, a njegova duša obitava na nebu. Samo narod koji nema dušu, nema svoga neba. Nema naroda dok ne zadobije svoje carstvo na zemlji i nema naroda ako ne zadobije svoje nebo i svoje carstvo nebesko. I pesma, čedo moje, čini narod. Svaka ptica svojim glasom peva i svaki narod ima svoj glas i svoju pesmu po kojoj se poznaje. I kao što ptica nikada ne izneveri svoj pev, tako ni jedan narod ne može pevati tuđim glasom i tuđu pesmu. Šta bi, čedo moje, bilo da Slavoj zagrakće, a lastavica zapućpuriče? Nije zlo čuti i znati tuđu pesmu, zlo je zaboraviti i ne znati svoju. Ako je išta u čoveku anđelsko i božansko, onda je to pesma. U pesmi duša naroda obitava. Sve što se običnom rečju i pričom ne može iskazati, staje u pesmu i svirku. Zato pazite dobro, da vam nikada pred kućom ne zasvira tuđa pesma i zaigra tuđe kolo. Čuvajte, čedo moje milo, jezik kao zemlju. Reč se može izgubiti kao grad, kao zemlja, kao duša. A šta je narod izgubili jezik, zemlju i dušu? Narod koji izgubi svoj jezik prestaje biti narod. Dva naroda mogu se biti, mogu se i miriti. Dva jezika se nikad pomiriti ne mogu.
kad god se dva jezika susretnu i izmešaju, onda su kao dve vojske, na život i smrt. Dok se god u toj bici čuje jedan i drugi jezik, borba je ravnopravna. Kad počinje da se bolje i više čuje jedan od njih, taj će preovladati. Najposle se čuje samo jedan. Bitka je završena, nestao je jedan jezik, nestao je jedan narod. Tamo gde odzvanja naša reč, gde se još glagolja i gde se kao stari zlatnik obrće naša reč, znaj, to je još naša država, bez obzira ko u njoj vlada. Carevi se smenjuju, države propadaju, a jezik i narod su ti koji ostaju. Kad tad, narod će se spojiti kao voda čim puknu brane koje ga razdvajaju. A jezik je ta voda, uvek ista s obe strane brane, koja će kao tiha i moćna sila koja bregove roni, opet spojiti narod u jedno otačastvo i jednu državu. Ne tuguj, čedo, gledajući moj rastanak, jer je ova čaša za sve opšta. Jer ako se ovde rastajemo, onda ćemo se opet sastati tamo gde više nema rastajanja. Raduj se, čedo moje, ja sam sretan i miran ovde u ovom hramu presvetle Bogorodice naše. Naš Hilandar zaplovio je prema vekovima. U njega smo uzidali sebe, zasnovali našu veru i misao o samostalnoj srpskoj crkvi i slobodnoj državi srpskoj. I kroz dolazeće vekove naši daleki potomci prepoznaće nas u Hilandaru, znaće ko smo i kakvi smo bili. I bit će ponosni što nas imaju, pouzdano znam. Ponosit će se što su pleme nemanjičko, što su hrišćani i što su vere pravoslavne. A sada te molim, čedo moje, da u pogodno vreme, kada bude volja Božja, pokupiš grešne kosti bednoga tela mojega i preneseš ih u manastir Studenicu.